Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Poštovani gledaoci, poklonici seoskog turizma Srbije, dobrodošli u 200. epizodu emisije Lepše od Pariza. Da ne gubimo vreme sa slavljeničkom pesmom i tortom, u današnjoj i narednoj epizodi spremili smo vam još bolju poslasticu. Specijal emisije Lepše od Pariza posvećene gastronomskoj ponudi ruralnog turizma Srbije. Emisija neće imati takmičarski karakter, već pregled karakterističnog i autentičnog kulinarskog umeća naših domaćina koji smo zabeležili u seoskim turističkim domaćinstvima u prethodnih 199 epizoda. A zašto baš gastronomska ponuda? Zato što je tradicionalna srpska kuhinja jedan od presudnih elemenata za dolazak turista, što uz tradicionalno srpsko gostoljublje predstavlja idealan spoj. Možemo reći već prepoznatljiv kao brend i na svetskom tržištu. Zato što domaća hrana i pića koji se serviraju u seoskim sredinama sadrže autentičnost podneblja u kome se nalaze. Jela iz mitskih kolekcija recepata naših baka koje neguju današnje domaćice u ruralnim sredinama pravo su osveženje za goste iz gradskih sredina. Zato što je prednost seoske sredine čista i nezagađena priroda koja omogućava proizvodnju ekološki ispravne, zdrave hrane. Zdrava hrana na zapadu je prioritet i stvar prestiža, a sve češća organska proizvodnja ima značajnu ulogu u podizanju konkurentnosti turističkog proizvoda i samim tim utiče i na razvoj turističke ponude u seoskim područjima. I konačno, zato što je hrana postala značajan faktor identiteta ljudi, s obzirom da je neraskidivo vezana za određenu zemlju i predstavlja njeno bogatstvo i nasleđe. A turizam se upravo zasniva na toj različitosti. Negovanjem nacionalne kuhinje, uz tradicionalnu zdravicu i dobrodošlicu, gostima se pruža jedinstven, autentičan, nezaboravan gastronomski užitak za trpesom, koji se dugo pamti i nešto zbog čega će se gosti uvek rado vraćati. Stanite dani, stanite noći, stanite godine. Hoću da živim, da srcu svome ispunim želje sve. A sada započinjemo retrospektivu gastronomske ponude zabeležene u prethodne 4 godine. Radi lakšeg sagledavanja, podelili smo je po geografsko-kulturološkim celinama na severni i zapadno-centralni region Srbije u ovoj epizodi, a u narednoj nastavljamo sa zapadnim i centralnim, potom istočnim i na kraju južnim regionom Srbije. Pa da krenemo od severa, Vojvodine, gde su u našim emisijama najprisutniji bili domaćini sremskih sela. A kako i ne bi, kada ovako dočekuju goste. Ima jedan kućerak u Sremu. Idemo! Od blata iz Inaga. Pogledao na jabanove kraje. Kume, pa gde najslo? Za plakanje.
ili u varijanti vinskog Srema. Opa, cura, vinograd, vinograd. Otud ide momak mlad. Gastronomska ponuda obično počinje sa sremačkim doručkom. Što kaže čuvena pesma, prvo fruštuk, onda knaput. Evo, znači, uvek krećemo od slanine. To je ona naša slanina s 4 prsta. Znači, nije baš kao Adidas, ali je mnogo bolja od Adidasa jer ona se topi kad je stavite u usta. Zatim ide naša, naravno, sremska kobasica i na kraju kraljica svih proizvoda, to je šunka. A šunka u Sremu može da ima i kultni status, posebno ako je od magulice. Mi ne presujemo šunku, ne stežemo u stegu, kod nas se soli i sama pritisak koliko jedna drugu stisne, to je to stiskanje. I nekad dimimo na grabu, a uglavnom na suvom hrastu. Tako su naši radili i to je tradicija. Kad se stisne ova šunka, pogledajte kako se pojavljuje, kao da se znoji. To su te fine masnoće koje nemaju obične i plemenite rase svinja. Sremska kobasica bi ovako trebalo da izgleda. Presek. Prošarana. Prošarana. Da. Ovo se ne seče nožem. To se tim nožem seče, tako je, znači to mora daščica lepo, pa se lepo seče tanko da bi to, ali mi smo sad evo u ovom momentu radili tako kako smo radili. A evo i kulena u fazi pripreme. Pravimo od naše domaće svinje, znači mora bude najmanje godinu dana staro svinče i da bude preko 200 kg, da bi to bilo meso za kulen i za kobasu pravo. Za degustaciju kulena bitno je još da... Ne čistimo kulen iz jednostavnog razloga da gosti imaju šta da rade. A to nije sve. Kod nas ovde u Sremu nema doručka ako nema švargle. Znači ovo je švargla, domaća slanina, lepa, mesnata, debela kao ja. Znači ovde ide kobasica, čvarci i ovde mi je džigernjača. I ovde isto imam džigernjaču koje je u debljem crevu. Onda sledi ručak, a on ne može da se zamisli bez... Domaća supa u kojoj ima 3 vrste mesa i domaći rezanci koje mesi, kako je Ana rekla, baka od 86 godina. Ili u verziji riblje čorbe. To je riblja čorba koja se po pravilu ne meša, znači samo se kotlić vrti, pikantna po ukusu. Najbolje je 3 vrste ribe, onda je najbolja čorba. Ima tolstolobika, ima šarana, ima smuđa. A onda sledi glavno jelo. A zaštitni znak severa Srbije je svakako gulaš spreman na 1000 načina i sastojaka. Crnetina, junetina i svinjsko meso. Na prirodan način, bez ostalih dodataka. Samo prirodni začin, to se tiče paca. Koliko ide vode, toliko ide vina, crveno vino, kvalitetno, paštrnak, pešun, šargarepa, lorber, crni, beli luk i jabuka. I jabuka daje specifičan miris i izvlači iz mesa onu njihovu kiselinu. I na kraju kleka u mesu. Tajni začin. Stara naša kleka koja čini da meso malo mekša i da bi bilo sočnije i ukusnije. Uz to da kažem da dodajemo i džem od šipka. Au, stvarno? Da bi se ubila oporost divljeg mesa. Glavno jelo ovog salaša je čobanski gulaš. Nadaleko poznati specijalitet. Kako ga pravite? Namirnice osnovno. Meso od mangulice, domaći, naravno, naš pogačar luk iz naše bašte, krompir takođe, kuvani paradajz, biber, lovorov list i so. To je cela filozofija i naravno paprika, slatka ljuta, to je cela priča i poenta dobrog gulaša. Na meniju glavnih jela gulaš u stopu prati i paprikaš. Evo stiže pudarski paprikaš. Uz domaće rezance, kupus salatu i pravo jelo. Evo. Au, i batak mi je pripao. Evo ceo. A za paprikaš vam ekskluzivno otkrivamo i neke tajne sastojke. Pa pored začina, ja nekad koristim malo i crnu čokoladu, ali neću svoje šefice da kažem, da mi ne bi zamerila i tako. Uglavnom za paprikaš i za pripremu sosa za divljač.
Delikatesima na severu nikad kraja, pa imamo i bojčinski kare u sosu od višanja i but od ovce sa sosom od pečuraka. Ovo su lovačke knedle, a ovde pripremam džigericu u kratkom saftu. Evo već je gotovo, samo još da dodam začine, malo da dodam bibera. A tek kad probate kolenice ispod sača. Može, jedan komad mesa. Nisam gadljiv na moču. Evo, izvolite. Hvala. Ili riblje specijalitete, kao što je svež dunavski šaran. Ali tu je i salata sa svima nama već sada dobro poznatim sremušem. I stvarno je čudo. Recite nam, Dudo, ima li neke kulinarske tajne oko prženja ovog šarana? Vrlo jednostavan. Samo prženje je brašno, aleva paprika, palenta i vruće ulje. Sever Srbije je multikulturalna sredina, otvorena za različite gastronomske utice, kao što je primer doseljenika u Banatu sa samog juga naše zemlje. Boga mi, vredni ste domaćice. Ovo je već prava vranjanska aktivnost. To je normalno. Ovim ste dali veliki poklon Banatu, jer vi južnjaci najbolje znate kako se pravi ajvar. Tako je. Kako mirišu ove paprike. Ima gosti da se nauživaju u vašem ajvaru. Šta da im radimo? Ili nesvakidašnji primer naših sunarodnika, čak sa Mediterana, koji su se nastanili u srcu Fruške gore. Danas smo spremali crni režot, pa smo spremili dalmatinsko varivo sa slanom ribom, imamo sir iz ulja, pire krompir, kisela salata i ide gulaš od divlje svinje. A ovo na 3 sprata je kotorska krempita. Jao! Obrni okreni, na kraju se jedinstveni ukus i delikatesa upare sa maestralnim vinima sa geografskim poreklom Fruškogorskog vinogorja. Da ne zaboravimo i slatki program. Ono što je zaštitni znak i mislim i neka tradicija u ovim krajevima, to su štrudle sa makom, sa višnjama, sa lešnicima, zavisno od sezone najviše i naravno salčići. A druženje može da se nastavi i u ovom stilu. Veseli gosti okupljeni oko kazana i domaćin koji priprema pečenje rakije od jabuka, mitska slika seoskog društvenog života u Srbiji. Kad sve ovo doživite, bolje reći okusite, jedini ozbiljni problem bit će vam koje domaćinstvo da posetite, jer su sva izuzetna. Ali dug je život, a mi nastavljamo dalje sa seoskom gastronomskom ponudom zabeleženom u regionima zapadne i centralne Srbije. Popustite kaiševe, jer sledi gastrospektakl, a da bi se desio, od presudne važnosti je nabavka kvalitetnih namirnica iz ekološkog uzgoja. Pošto smo domaćinstvo na selu, podrazumeva se da moramo imati neku proizvodnju koja nama naravno odgovara, da imamo što više mi, da ne moramo kupovati. A koliko je moćan kupus takovskog kraja, najbolje govori snimak koji je dronom napravila naša ekipa na imanju kod komšija. Ja ovde u rukama sam iz žaka izvadio jabuku streknju. Ona se zove streknja. Pogledajte kako je, lepše nema na pijaci u smislu zdrava jabuka. Jovana, Stefane, vas je baka poslala u nabavku. Da. Šta berete? Zelje. Koju povlasticu imaju vaše krave? A to je muzika. Muzika koja se, evo sad smo morali da je gasimo zbog snimanja, ali ona radi non stop. Da. Uznamirila se. Ma publika. Znači, ne prije joj publicitet. Ljuti se. Da. Eno koze. Ovo je guska. Imate i svinje. Da. Koja je to rasa svinja? Mangolica je obična, ali ovo je obična. Ovdje je voda čista, ovdje je vazduh čist, takvi samim tim i ovi naši domaći proizvodi su baš domaći proizvodi, bez ikakvih dodataka, aditiva i neke gluposti koje se koriste sad u novom savremenom vremenu. Ovo verovatno sečemo. Pa nećemo. Mi Coca-Colom tretiramo biljne vaši, tako da to je najveći otrov koji trenutno imamo ovdje. Zbog kvalitetne proizvodnje brašna, vodenice u ovim krajevima imaju mitski status. Vodenica je jedna iskonska stvar.
Ovaj nemi kamen, kad bi mogao da priča šta je čuo za svog vijeka okretanja. Nema vampira, vampiri postoje samo u srpskom folkloru i nigde više. A gole vile? Ne, golih vila ima. Generalno od vode do vrha 42 dela, autentična naziva, svaka vodenica, svaki jedan taj kamen, jedna celina mora da ima. 80 obrtaja mora da ima ovaj kamen koji melje brašno, 80 obrtaja, da ne bi se takozvano sagorelo brašno, nego da ima onaj pravi ukus brašna. Da, ovo je vodenica bila mog dede, oca, sada sam ja. Koliko je duga ta tradicija? Pa, nekih 100 godina. Na ovako srdačne dobrodošlice i izdašno gostoprimstvo i gostoljublje domaćina zapadne i centralne Srbije nećete naići na čitavoj planeti. Opa! Domaćini, dobar dan vam želim. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli. Bolje vas našli. Ovo je šljiva, rakija, ovo je kraj, svi znamo, poznat po šljivi. I evo pogača, simbolik i so. Kako lepo izgleda, neću ni da diram ova 4S, da ne pokvarim. Domaći med, domaća rakija, dobrodošlicu. Ovo je slatko od malina, kupina i aronija, u dodatak jezgra oraha. Izvolite, poslužite se. Kako se nazdravlja ovde? Zdrav si. A ja kažem? Od Boga ti zdravlje. Od Boga vam zdravlje. Doček obično prate i jela dobrodošlice. Pa ja bi se prvo vas pozvala za sto, za doručak. Pa onda ćemo da idemo da radimo, jer praznog stomaka ništa nije dobro raditi. U tom momentu iznesemo ono najbolje što imamo u tom momentu. Ono što gosti obično traže i što ih služimo za doručak jesu domaće mekike sa domaćim rudničkim kajmakom. Dimljena pršuta, kobasica, slaninica. Domaća pita, sve je domaće. Proja. U štipci od heljde. Suhomesnata daska sa raznoraznim đakonijama, počev od domaće slanine, domaće kačkavalja, pa sve do našeg domaćeg pršuta. Kiselo mleko koje ja obično uvek kiselim. Tu je projara sa sirom, kao i pita sa mesom. A kobasice? Kobasica, ovo je od divlje svinje. Iz naše ovih krajeva ulovljeno. I naravno mešano meze, što bi rekli ovdje kod nas u Rađevni, ili predjela. Bogatstvo gastronomske ponude zapadne i centralne Srbije doprinose i različite tehnike spremanja hrane. Kuhinja je od A do Š moja ideja. To je bio moj zapravo dugogodišnji san. Pravljen je, mislim, negde oko 3 godine. Čak toliko? I ispostavilo se da naši gosti najviše vole ovde vremena provoditi. Ovog puta ću vam spremati sarmu i kuvat ćemo je tu na vatri u ovom zemljanom lončiću. Sporo se sprema, ali dobijate ukusnu hranu, ono pravog ukusa. I ovo su upravo posude za gurmane. Ovo nije za nervoznog. Ako je neko nervozan, on ne mora da kupi ovo. Kupi ekspres lonac i završi stvar. Tu je za roštilj, ovde može da se peče hleb, ima frunica. Ajde, Rado! Gotovo! Evo, stižem! Onda ovde kuvamo kupus, možda se peče prase, jagnje. Domaćine, nosite trofeje. Pa, radimo preko godine da bi ovako nešto spremili za nas i za goste. Sa gostima grickamo, seckamo, uz vruću rakiju, skuvano vince. Da vam kažem, ovdje smo 4 svinje spakovali, to je sve domaće. I domaća pršuta, i slanina, i ostalo. I, naravno, glavna alatka je satara. Satara nož koju sam ja za potrebe snimanja ove emisije napravio dan pre nego što ćete doći. Au, čas nam je. Kratak predah na Maloj reci sa mesta gde je pogled na manastir Rača i izvor Lađevac nestvaran. Domaćini, ova sada situacija upravo definiše reč hedonizam. Uz pićence iza se dimi. Gostandražo, da proverimo sač. Obavezno, brate. Da vidimo. Obavezno. 3. sat je u toku. Ali prvo da se prekrstimo. Pre nešto da otvorimo. Naravno, da se prekrstimo. To tako ide. Situacija je pomalo napeta. Trenuci iščekivanja. Ovo mora drva da izgoru,
pa da izvadimo žar otuda sav. Znači, bez žara, bez ičega, usijana masa, cigle, vraća temperaturu na prase, jagnje. 520 stepeni. 520 stepeni. 520 stepeni je trenutna temperatura u peći. Pečemo jagnje na zlatiborski način, kako bi drugačije. Ali ću vam reći nešto, znači ovo jagnje, kako kažu ovi zlatiborci, kaže, jede lekovite trave, ja ih probat ćete. Mene ovo mami da se i ja oprobam. Dajte mi tu alatku da vidim. Evo, izvoli. Čini mi se da ovo treba da se obrne. Pa to ljudi najviše vole. Samo vi sada, ali tu ste uzeli, boga mi izazov vode. I on će se o njenu glavu, što bi rekao moj deda. Hvala, baba, super. Odlično. Posle ćeš da mi završiš pitu. To je umjetničko. Ćao, babo. Nemoj više da donosiš. Bež, bre. Pravljenje hleba i upotreba raznih žitarica izvor su različitih kulinarskih varijacija na temu. Sada ćemo na ovo testo da dodamo sitno seckane orase. Onako otprilike da ih ima. To su lepinje koje se baš tradicionalno u furuni direktno peku. Jel smem rukom? Naravno, rukom se sve ovdje. Hoćemo svi da štrpnemo. Mi pravimo pitu sa sirom u obliku potkovice, pošto mi tako, eto, radimo na ovom imanju. Za sreću. Moja porodica voli krajku od pite, pa onda najčešće tako stavljamo da ne bi bilo sredine. Kao prava pravcata domaćica, sada razvlačiš kore. Razlačim, jest. Znači, nema folirancije, kupovne kore i tako. Nema. Ovu kašu kojom se posipa ide kajmak, sir, jaja i mleko i ulje i to je to. Mesim proju. Od brašna sa potočare. Da. To pravimo kukuruzu, starinsko jelo koje je već zaboravljeno, zelje i mladu koprivu. To je obareno i seckano i stavljamo sad u to projno belo brašno. To je zlatiborski kačamak koji se vidite kako kuva. Ovaj se zove brzak. Imali smo decu koja su bila anemična, koja su popravila ovde krvnu sliku sa tim. Evo, Bilja peče kore za hajdopitu i odmah možemo da slažemo. U smesu ide zreli kajmak. Ne može nikad biti pita od mladog kajmaka. Mladi kajmak koristimo najviše ovako da jedemo. Spremamo domaću pitu. Pita se zove potrpača. Polemika je oko tih komplet lepinja, ali u suštini to je kajmak, jaje i naravno lepinja, domaća naša lepinja koju mi ovdje pečemo. Sad neka su verovanja da je pretop najvažnija stavka u komplet lepinje. Dodajemo jedno prženo jaje na oko i dobili smo takozvani komplet kačamak. Ako Užice ima komplet lepinju, Markova crkva ima komplet kačamak. Ručak u zapadnoj i centralnoj Srbiji najčešće počinje sa supama ili čorbama, kakve se retko kad mogu sresti u gradskim sredinama. Ja sam rešila da vam spremim danas jedna lepa čorbica od koprive i prazdiluka. Čorbu sa koprivom, sa zeljem i sa spanaćem. To je naša domaća čorba i sa svinjskim mesom. Od dodataka tu ima i proso koji je jako zdrav. Čuo sam da je čorba isto vrhunska. Od čega je? Vrganje. Au, to je provereni kvalitet. To je vrganje. Naš šumski iz Jelove gore. Imamo ovdje jagnjeću čorbu sa graškom, kiselim mlekom i jajima. Brdsko-planinsko okruženje zapadne i centralne Srbije odlikuje razvijeno stočarstvo, tako da je u gastronomskoj ponudi seoskog turizma značajno prisustvo i belog mrsa. Milka, da nam predstavite ovu lepoticu. Ona se zove šarulja. Mazo, ti bi da zvanžeš peršuna. U ljubavi moja. Evo, ovako ja muzem moj šarulj. Pa to je možda 10 litara mleka. I koliko ispadne sira od te količine? Možda oko kilogram. A kajmaka? Pa kajmaka možda, ne možda bude možda pola kilograma, možda 400 grama. Kaže, gosti koji dolaze, Dragane, samo mi daj vruće hleba i mlado kajmaka i ne treba mi ništa više. Dragice, jel znate da nikada nisam imao priliku da probam kajmak dok se skida? Da ja mogu da kažem da sam skinuo kajmak. Snimatelj, jel oštro?
Kakav miris. I miris i ukus. Jer je to košena trava, sušena. Tu ima i cveta. I lekovitog bilja. I lekovitog bilja, zato je ovo sve ovako. Rano. Molim. Dobro, evo ja došao da uzmem malo sira i kajmaka. Dobro. Ovi gosti moji kažu jedino branin sir i kajmak valja, najbolji je, kaže. Dobro. I zato sam i došao da uzmem za te goste. Dobro. Kad oni kažu da valja, onda je. Pa pravimo kačkavalj, mladi, prevreli, krem sir i ovaj kao za grilovanje halumi sir. Od čisto kozjeg mleka. Hoćete da probate? Neka probaju oni, ja znam da je to provjereno dobro. Bože dragi, kakav je ovo ukus. Pa jabučki sir. Da se zahvalim Slavici, svaka čast na siru. Proizveden na lekovitom bilju. Jeste, naše krave pasu čajeve. 1100 vrsta različitih trava i čista izvorska voda i sir za garantu. Slavo, mogu ja da dobijem za moje goste jednu kantu? Može. A bogatstvo šuma je pravi izazov za sve ljubitelje gljiva. Zato gosti kad krenu, naoružaju se. Štap obavezno za šetnju. A korpu da ponesu ili kesu u džepu za pečurke obavezno, pošto je svako godišnje doba ima svoju sezonsku pečurku u ovom kraju. Evo, ovo nam je neki svakodnevni posao, trudimo se da pronađemo što više pečura kada bismo spremali i uživali zajedno s gostima. Mislim da ćemo danas uloviti za bar jedan obrok. Koja vrsta gljiva najviše koristite? Najčešće lisičarke, ove sad trenutno petrovače imaju i vrganje. A u jesen imamo rujnice koje rastu samo po ovoj borovoj šumi. Evo ih ovdje. Ovo je naša omiljena pečurka, takozvane lisičarke. Vrhunska pečurka. Evo sad ćemo odabrati ove rusule. Ova jestiva pečurka, vrlo ukusna i najčešća u šumama. Ima i negde 700 vrsta u našim šumama rastu. I sve su jestive. Neke su možda uslovno, ali kad se termički obrade, one su veoma jeste. Na koje sve načine pripremate pečurke? Pa zavisi, nekada pravim pogače sa pečurkama, onda ovako malo brža varijanta, luk ispržiti sa slaninicom i dodati pečurke. A ima i varijanta sa mesom, kao gulaš. Jagnjeći gulaš sa vrganjima. Ni manje, ni više. Da, jagnjeće, znači naš proizvod, vrganje je šumski proizvod i to je, vidjet ćete, ukusno jako. Čisti potoci i reke obradovaće ljubitelje rečnih specijaliteta. Ovo su pastrnke koje su spremne za prodaju i koje će uskoro biti poslužene u našem restoranu. Najbitnije je da je riba čista, znači da je ona je sa reke rzav. Znači, to je mnogo bitno. Naša polica je odlučila na gajanje pastrnke usled tih idealnih uslova za njen uzgoj. Najveći primjerci mogu da imaju 4-5 kg. Talandara na obali Rzava. Da. Kuvanje s pogledom. Kako spremamo ribu? Te ribe najbitnije je da bude ulje vrelo. Aha. Par minuta s jedne strane, okrene se s druge strane. To je 7 minuta i gotovo. Nema tu neke filozofije. Drinskog skobalja kad probate, čini mi se zavolećete više nego bilo koju morsku ribu. Obzirom da se bavimo uzgojem i prodajem ribe, tu je naravno i punjani ili pijani šaran, kako se gdje kaže. Želim da probate, da uživate u našoj trpezi. Da ne preteramo s ovoliko đakonija na jednom mestu. Sada je pravi trenutak za mali predah. Naše seosko-gastronomsko druženje u okviru specijala emisije Lepše od Pariza nastavljamo i naredne nedelje. U istom terminu, na istom mestu gde smo sada stali. A do tada, ostajte nam dobro i hranite se zdravo. Svako dobro!